Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite informativnu emisiju Dan radio televizije Santos. Moje ime je Milan Đastupar i na početku gledamo vesti dana. Predškolska ustanova sa vaspitnom grupom na dečijem odeljenju Zrenjaninske bolnice. Želim da se zahvalim Ministarstvu prosvete, nauke i tehnologije koji u ovom projektu inkluzivnog dečijeg vaspitanja prepoznao Zrenjaninski vrtić. Uskoro ispravna voda za piće. Dopada mi se, bilo bi krajnje vreme da dobijemo tu vodu. Odbojkaški kamp. Kao što sam i malo pre rekla, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo kad god sam u prilici da dođem u svoj rodni grad. Stižu tropske temperature. Predškolska ustanova Zrenjanin obuhvata 21 objekat, ali u svom sastavu ima i jednu vaspitnu grupu na dečijem odeljenju Zrenjaninske bolnice. Bolničku grupu pohađaju deca koja se nalaze na bolničkom lečenju, bilo da pohađaju vrtiće ili nisu obuhvaćena sistemom predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Predškolska ustanova Zrenjanin obuhvata 21 objekat, ali u svom sastavu ima i jednu vaspitnu grupu na dečijem odeljenju Zrenjaninske bolnice. Bolničku grupu pohađaju deca koja se nalaze na bolničkom lečenju, bilo da pohađaju vrtiće ili nisu obuhvaćena sistemom predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Želim da se zahvalim Ministarstvu prosvete, nauke i tehnologije koji u ovom projektu inkluzivnog dečijeg vaspitanja prepoznao Zrenjaninski vrtić u okviru opšte bolnice Zrenjanin, odnosno odelenja pedijatrije, kao jedna od ustanova u kojoj će da uloži finansijska sredstva i adaptira prostor da našim najmlađim sugrađanima koji su bolesni bude što ugodnije u periodu kad im je to najpotrebnije. Ja moram da kažem da po mom sopstvenom saznanju ovo predstavlja jedini vrtić ovakvog tipa u Republici Srbiji, na što smo posebno ponosni i nadamo se da će i u budućnosti kao i do sada naši najmlađi kad već moraju da bore ovde uživati u ovom prostoru i jednostavno da im taj period koji borave ovde bude što lakši i što lepši i da na taj način pamte bolnicu ako je to moguće po dobrom. Za kvalitetno obavljanje delatnosti u bolničkom vrtiću je postojala potreba da se ovaj prostor adaptira i da se opremi nameštajem, zatim IKT opremom, rashladnim uređajem, odgovarajućim literaturom za decu i za vaspitače i drugim didaktičkim sredstvima, tako da finansijska sredstva za adaptaciju i za opremanje je jednim delom obezbedio grad Zrenjanin kroz projekat inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje sa osmehom u vrtić, a drugim delom je obezbedila predškolska ustanova iz Zrenjanina. Dobiti od ove sprovedene aktivnosti će imati deca od rođenja do 6,5 godina i njihove porodice, a mi smo u stvari želeli da sva deca koja su u bolničkoj grupi, koja dolaze ovde u bolnički vrtić, a leže na dečijem odeljenju Zrenjaninske bolnice, da se osjećaju prijatnije, da se osjećaju lepše i da im boravak u bolnici prođe brže i kvalitetnije uz pomoć naših vaspitača predškolske ustanove. Aktivnosti koje će biti podržane u periodu produženja projekta 2023. i 2024. godine odnose se prevashodno na povećanje obuhvata lokalnim uslugama dece i porodica iz osetljivih grupa. Dakle, nastavljaju se besplatni programi i radionice za decu i porodice. Vest koja je odjeknula prošle nedelje jeste da će Zrenjaninci posle gotovo dve decenije dobiti ispravnu vodu za piće u prvoj polovini 2024. godine. Interesovalo nas je šta o tome misle sugrađani i kao da li su se obradovali. Zrenjaninom je prošle nedelje odjeknula vest kako će u prvoj polovini 2024. godine dobiti ispravnu vodu za piće. Podsjetimo se, grad je potpisao ugovor sa kompanijom Etito, odnosno Pannonio Water DOO, koji će Zrenjanincima isporučiti ispravnu pijaću vodu. Zanimalo nas je koliko su se sugrađani obradovali ovoj vesti. To je, mislim, da je veoma odlična ideja i napokon će biti nešto bolje, zašto već sam ovde neko vreme i koristimo vodu i stvarno nije nešto, baš nije nešto posebno, ali eto, nadamo se da će to biti dobro i držimo sve palčeve. Ja dočekam da to dođe i verujem da i svi ostali. Nadam se da će to biti uskoro. Dopada mi se, bilo bi krajnje vreme da dobijemo tu vodu. Prijatno iznenađena i radujem se tome. Ne znam da li ću doživeti, obzirom da imam dosta godina. Zrenjanin dobije ispravnu pijeću vodu. Da. I šta mislite o tome? Super. Pa, ja nisam iz Zrenjanina, ali dobro.
Metito je internacionalna kompanija koja se već više od 60 godina bavi vodom širom sveta i projekat u Zrenjaninu smatraju jednim od trenutno najvažnijih i on je ujedno njihova druga investicija u Srbiji. Posetioci gradske bašte uživali su u muzičko-književnom programu na promociji poezije Draginje Milović u okviru manifestacije Banatska bajka, a prilog je pripremila Aleksandra Forotičan. U gradskoj bašti u okviru manifestacije Banatska bajka svoju poeziju prijateljima i publici koja je došla da je podrži predstavila je Draginja Milović uz prigodan program muzičko-folklornog karaktera. O tome kako i zašto piše, Draginja kaže da je poezija do nje došla u penzionerskim danima. Pišem pesme od kad sam u penziji, pišem sve vrste pesama. Kada dođe inspiracija, izdala sam dve knjige, pišem o svemu, znači pišem o ljubavi, pišem o prirodi, pišem o nekim osjećanjima koje su vezana za veru, pišem o nekim revoltnim osjećanjima, naravno, kako kad sam raspoložena, tako i pišem, ništa posebno. Kad ste počeli da pišete poeziju? Pa ja sam počela baš da pišem kad sam otišla u penziju, znači tamo od 2010. godine. Prije sam onako samo radi sebe nešto, kad nešto treba za neki domaći ili tako da nešto, neko osjećanje, ali nisam to ni ostavljala, čak ni smatrala da ja imam tu žicu za pisanje. Tako da sad, kažem, počela sam sa aktivom žena, pa onda sad dalje ovi moji naredno udruženja. Tako da sad stvarno se dosta sam ovako, zovu me u manifestaciji u Zrenjaninu i, kažem, pravimo priredbe po klubovima, po udruženjima i tako, mislim. Da li ovako lično može da se kaže da ta poezija na neki način ima neko terapeutsko dejstvo kao vrsta nekog dnevnika koja vas ispunjava od kada ste u penziji? Pa mene ispunjava, nekad i bude terapija zato što napišem svoje stanje, naprimjer, besa momentalnog, onda kad ispišem, kao da to ode ili šta ja znam. Ljubav uvek postoji zato što imam veliku porodicu i uvek ta ljubav nije, ljubav je sama po sebi terapija, samo može da bude pesma proizvod, ali kažem, volim da pišem i jednostavno ne pišem sad da se silim da moram da pišem, nego jednostavno ako mi nešto padne ili neki refren čujem i tako pa na to mi se nadoveže ili jednostavno ustanem noću, cijela pesma mi je u glavi, moram da ustanem da napišem jer sutra nema šanse da se setim ni jedna reč. Kako ljudi iz vašeg okruženja reaguju na vaše štivo i da li se neko pronalazi u onome što vi pišete? Pa ja sam primjer toga da mislim da me ljudi vole i kroz moju poeziju i kroz naravno sebe same, sad bez neke hvale, nije lepo ja da pričam o sebi, ali često tako u nekim časovima druženja, ajde pročitaj nam nešto ili tako, da vidim da vole moj stil pisanja i ja jednostavno pišem, ništa ne ulepšavam nikakve tamo crtice, nego čisto ono šta običnim rečima da svako može da razume, pišem rimu i tako da ja mislim da je to njima se dopada. Draginja rado deli svoju poeziju, koristeći je da u tim prilikama okupi ljude i pre svega akcenat bude na druženju i uživanju u pesmi i muzici. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je Za avanturu spremni Pavle. Međutim, neoprezni ribar Jorgos umalo da njegov boravak na moru pretvori u noćnu moru. Srećom, Pavle je mudar, iako je mlad, pa je u nesreći našao i sreću. Dunav, putno zdravstveno osiguranje. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc, industrijska zona Bagljaš, rezana građa, letve, daske, armatura i armaturne mreže, šidel dimnjaci, stiropor, lepak za stiropor, gips ploče, lepak za pločice, praktična kraft master vrata,
Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Najpovoljniji tehnički pregled. Transport Berar. Železnička 103. Stara plinara. Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija. Izdavanje registracionih nalepnica. Platni promet. Baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023 732345 062 805144 ili 062 805101. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 13. do 19. jula. Sveže meso, pileće grudi, graničar, ma pakovanje kilogram 439,99, dinja kilogram 79,99. Vaš Gomex. Sa D-timom do toplog doma i veselog dvorišta. Tihtovanje. Popravka i izrada nove stolarije i krovnih prozora. Termoizvučna izolacija. Stolarski radovi, tobogani, klackalice, ljuljaške, lotrice ili kompletna igrališta po vašoj želji. D-Team 060-7177-122 i 060-147-3735 i Velole Ribara 3. Firmi Meller Protective System, usled izgradnje novog objekta i proširenja proizvodnog kapaciteta, potrebni su šivači, krojači, majstori na industrijskim mašinama, radnici na specijalnim mašinama, kontrolori kvaliteta, pomoćni radnici. Konkurs je otvoren od 1. juna do 30. septembra 2022. godine. Biografije dostavite lično ili na mail mehler@mehler.rs. Za dodatne informacije pozovite 023 532 870. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalene, četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posjetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. U organizaciji ženskog odbojkaškog kluba Bagljaš 023 održava se 20. po redu odbojkaški kamp. Kao i do sada, kamp se održava u sali osnovne škole Petar Petrović Njegoš, a ovog puta odbojkaše je posetila Maja Ognjenović. Odbojkaški kamp u organizaciji ženskog odbojkaškog kluba Bagljaš 023 održava se kao i do sada u sali osnovne škole Petar Petrović Njegoš. Ovoga puta kamp je posetila Maja Ognjenović, naša proslavljena reprezentativka koja je počela baš ovde. Ovaj kamp traje koliko i Majina karijera. Sada to broji već solidan niz godina. Kao što sam i malo pre rekla, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo kad god sam u prilici da dođem u svoj rodni grad, a i da posetim kamp tako u školi, da kažem, kod profesora Vukovića, gde su i moji početci odbojkaški, ali tako, započeti. Mislim da godine postojanja dovoljno govore o kvalitetu rada. Imati kamp i u ovakvim uslovima, da kažem, uspevati i odolevati svim iskušenjima koje se nalaze na svačijem putu. 20 godina je jedna ozbiljan niz godina, tako da ovom prilikom opet čestitam na tom kontinuiranom radu. Nije da mi obaveze uvek dozvoljavaju, ali zaista kad god sam mogla i kad god sam bila u Zrenjaninu, to i profesor Vuković zna, uvek sam se rado odazivala.
Znam koliko su kampovi važni, koliko, da kažem, ova vrsta organizovanja, treninga i druženja dece u ovom uzrastu u njima. Znači, jer sam sama bila u toj situaciji i koristila, da kažem, svaki slobodni moment da posetim neki od kampova koji su tada postojali našu zemlju. Moram da priznam da je prošlo dosta godina, da su nekako godine iza nas proletele, imajući u vidu da maltene dve decenije traje neka profesionalna karijera. Mislim da je to onako jedan solidan i ozbiljan niz, u stvari, godina. Pa moram, bila bi, da kažem, ajde, surova kada ne bi bila zadovoljna sa onim što sam postigla u dosadašnjoj karijeri, što klubskoj, što reprezentativno, tako da koliko god da se čini da su te godine proletele, kada se osvrnem, 20 godina nije malo, bilo je tu puno situacija, puno lepih i manje lepih momenata, ali opet kažem, kada se okrenem iza sebe i kada pogledam sva odličija i trofeje, moram da priznam da onako imam, i to izaziva jedan lep osjećaj u meni. Prethodne dve godine kamp nije organizovan, tako da je ovaj dočekan sa velikom radošću. Energija ovih devojčica daje nam snagu da i dalje trajemo. Kažu da je trajanje izraz nekog kvaliteta. Ovaj kamp je jubilarni 20. i zahvaljujući Maji Ognjenović videli ste kako je raspoloženje i tako će to biti tokom trajanja ovog kampa. Naravno, mi celu školsku godinu radimo redovno, a onda u letnjem mesecu, obično julu, završimo to sa ovakvim kampom. Odziv je kao uvek dosta veliki. I pored toga što su neka deca na moru, ali će nam se ovih dana priključiti. Jedna tradicija koja u školi Njegoš, ponavljam, dugo traje, nije na odmet pomenuti da su kroz ovu školu prošli brojni odbojkaši i odbojkašice, vama dobro poznati, proslavljeni braća Grbić, Vladimir i Nikola, Maja Ognjenović, Jovana Vrakočević, Aleksandra Uzelac i još brojne koje su igrale u nekim od selekcija naše zemlje. Na kraju, ovaj grad je imao koristi od ove sekcije, moram reći, od ove škole, jer ne zaboravimo, ovom gradu 7 olimpijskih medalja dali su upravo oni koji su vežbali, a kasnije bili promoteri u ovoj školi. Dakle, 7 olimpijskih medalja, zahvaljujući odbojkaškom sportu, nas čini ponosnim jer smo našoj odbojci dali dosta. Da li možeš da nam se predstaviš i da nam kažeš koliko si ti godina u odbojci? Ja sam Dunja Radovančev. Od septembra prošle godine sam počela treniram u ovom klubu. Kako ti se dopada? Treninzi su dobri, jaki su. Kad dođem kući umorna sam. I trener je blag, prijatan je i lepo treniramo. Ovaj kamp je prvi put za tebe, to je nešto novo? Da. Kako ti se to sad sviđa? To sa, u stvari sad je tek počeo, je li? Pa za sad ne znam kako je. Maja mi se dopada, imam njenu knjigu i počinjem da čitam, nadam se. A šta očekuješ od kampa? Pa očekujem da naučim još dosta stvari. Moram da poradim još na nekim stvarima i to očekujem. Ja sam Angelina Matijević i ja treniram odbojku pa od decembra. I kako ti se to sviđa za sad? Super. Šta očekuješ od ovog kampa? Pa... Da li ćeš možda naučiti nešto novo ili kakav je program kampa, da li znaš? Da. Mislim da ću naučiti nešto novo i to. Kako ti se dopada Maja? Odlično. Da li ti je ona uzor? Da. Očekuješ da ćeš jednog dana biti kao ona? Da. Zovem se Jovana Gajin i treniram 7 godina. Koliko si puta učestvovala na ovom kampu? 3 puta. Kakvi su ovi kampovi? Da li možeš malo da nam opišeš šta zapravo stičete boravkom na kampu? Pa još savršavamo tehniku i ako treba još nešto novo naučimo i eto. Na kojoj poziciji ti igraš? Ja sam primač. Evo, tvoja sestra bliznakinja, da li možeš da nam se predstavi, da nam kaže nešto o svojoj poziciji i kakvi su njeni utisci o kampu i o odbojci uopšte? Pa ja sam Vanja Gajin, isto se 7 godina bavim odbojkom, isto sam na poziciji primač. I eto, drago nam je što je Maja došla, da naučimo nešto novo. Ko je stariji od vas dve? Ja,
3 minuta. Tokom kampa treninzi će se održavati dva puta dnevno. Deca će biti podeljena prema uzrastu i onome što su do sada naučili kako bi mogli da usavrše elemente odbojkaške tehnike, a druženje je na kampu uvek sastavni deo događaja. Juče je u Perlezu odigrana prijateljska utakmica između domaće Vojvodine i Naftagasa iz Zelemira. Gosti su bili bolji i slavili su rezultatom 4:0. U sklopu priprema za nove sezone u Srpskoj, odnosno u Vojvođanskoj ligi, kontrolni meč odigrali su Vojvodina 1928 iz Perleza i Naftagas iz Zelemira. Uspešnija je bila ekipa Naftagasa. Rezultat je bio 4:0, a strelci su bili Miljan Milivojev dva puta, Vladimir Stepanov i Marko Tadić. Mislim, najvažnija stvar je bila danas da svi odigramo po 45 minuta. Rezultat naravno nije bio u prvom planu. Pokušali smo da rasporedimo opterećenje svim igračima, da bude podjednako. Zadovoljni smo, ide dobro, treniramo. Juče smo odradili dupli trening, tako da osjetilo se sigurno malo da su igrači prvi put umorni, tako da idemo dalje. Bitno je da budemo zdravi, nastavljamo da radimo i to je to. Pored poraza, dobra igra, prezadovoljan sam igrom. Kao prvo, posle 9 treninga, mislim da smo dobro trčali, pogotovo prvo poluvreme gde smo imali, ne kažem, kompletnu ekipu, nego smo u drugom poluvremenu dali šansu mladima, mislim, tako reći, deci koja imaju 15-16 godina, gde ne opravdava neki gubit, što smo izgubili utakmicu, ali jednostavno sam prezadovoljan i drugim poluvremenom i prvim poluvremenom. Fali nam još igrača koji su na odmoru, koji još nisu došli, nisu se priključili pripremama, ali sa još 3 igrača, tu su nam došli kao pojačanje i braća Šušnjari i Sakula, mali Mišić je na letovanju, tako da su još par igrača, mislim da ćemo biti konkurentni po meni za vrh, uz dobru spremu, za vrh u Vojvođanskom istoku. Ekipa Naftagasa narednu kontrolnu utakmicu ima već u subotu do 18 časova, a u Elemir dolazi ekipa OFK Beograda. Gomex, vikend akcija. Lubenica kilogram 29,99, suva pečenica Gačić, cena za 100 grama 99,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Ševo Tim, armirački pogon kod Mužnjanskog mosta. Stvarno, dobre cene, izuzetna ponuda. Obrađena armatura, uzengije, armatura šipka R12 metara, armatura kotur R8 šipka, armaturna mreža, Fi četvorka, Fi petica, šestica, Fi 7,5, osmica, Fi desetka, binor. Sve po vašoj želji i meri. Ankeri za protivgradne mreže za voćarstvo. Posetite nas na adresi Madrač Imre 2A u Zrenjaninu. Ševo Tim 062 196 37 42 023 533 544 063 516 514. O životu, lepoti i stradanju. Neki prostori ožive u nama jače i snažnije tek kada ih napustimo. Nebeska dvorišta, Vladika Grigorije i vaša laguna. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 13. do 19. jula. Sveže meso, pileće grudi, graničar, ma pakovanje kilogram 439,99, dinja kilogram 79,99. Vaš Gomex. Od kad koristim Venex, niti imam problem sa venama, niti sa kapilarima, nema više umornih nogu, nema oteklih nogu, noge lagane kao pera. Olakšanje koje ne može da se prepriča, mora da se doživi. Venex, gel za vene, 11 snažnih prirodnih sastojaka protiv proširenih vena i kapilara, umornih, teških i otečenih nogu, bez masnih i lepljivih tragova i bez isušivanja kože. Venex, gel za vene, za noge lagane kao pero. Treba izdati nalog za plaćanje. Izgubljeni ste kao faktura koju treba platiti. Naći nju verovatno je u ovom trenutku teže nego naći rešenje. Predstavljamo vam digitalnu platformu koja maksimalno olakšava vaš rad sa e-fakturama. BankUp. Probajte rešenje za e-fakture na MTS-ovom portalu oblaci.rs. MTS. Tvoj svet.
Vreme sutra još toplije sa temperaturom do 35 stepeni. U nastavku pratite dokumentarni i serijski program, a od 22 sata još jedno izdanje informativne emisije Dan. A za sam kraj ovih vesti gledamo i one najvažnije. Predškolska ustanova sa vaspitnom grupom na dečijem odeljenju Zrenjaninske bolnice. Želim da se zahvalim Ministarstvu prosvete, nauke i tehnologije koji u ovom projektu inkluzivnog dečijeg vaspitanja prepoznao Zrenjaninski vrtić. Uskoro ispravna voda za piće. Dopada mi se, bilo bi krajnje vreme da dobijemo tu vodu. Odbojkaški kamp. Kao što sam i malo pre rekla, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo kad god sam u prilici da dođem u svoj rodni grad. Stižu tropske temperature. Poštovani gledovci, bilo bi to sve u ovom izdanju informativne emisije Dan. Ostanite dalje uz naš program. Hvala na pažnji, prijatno.